Meni je čast, zaista velika čast da predvodim pobedničku listu Aleksandar Vučić, Pirot ne sme da stane. Ovde je deo odborničkih kandidata, ali želim da kažem da mi na listi imamo punu listu od 56 kandidata. 36 je novih imena, 20 su stari odbornici. To je samo dokaz da želimo da uvučemo mlade ljude, da se oslonimo na mlade ljude i na nova lica koje treba da daju doprinos razvoju ovog grada. Takođe imamo 26 žena. To je više, daleko više od 40% koji je zakonski osnov. Malo su nam možda pokvarili koalicijni partneri, poboljšali kvalitetnu strukturu, ali možda pokvarili polnu. Ako gledamo samo odbornike Srpske napredne stranke, tu je 50% žena. Dakle, želimo da pokažemo ljudima da imamo osjećaj ka rodnoj ravnopravnosti. Ovde su odbornici različitih starostnih struktura, različitih obrazovnih struktura. Potpuno smo teritorijalno grad Pirot lepo onako pokrili i ja sam siguran da će ovo biti pobednička lista jedna u nizu. Vodit ćemo jednu kulturnu kampanju, osvrnut ćemo se na ono što smo uradili, daćemo ljudima obećanja i ciljeve koje ćemo uraditi u narednom periodu. Želim ponovo da kažem po stoti put da sve što smo obećali u najvećem delu jesmo ispunili, zato što se ljudi od reči vezuju za reč. Nećemo se odnositi nekulturno ni prema političkim opozicionim kandidatima, dakle imat ćemo svoju priču i to će biti pobednička priča i ove godine.